Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Stranded Deepa. Dobrodošli, ovdje sam ubio krabu, evo je. Ubili smo krabu, idemo da je pojedemo. Ljudi moji, kako ste, šta ima kod vas novo, sa mnom je danas ovdje i Role. Role ne znam šta igra, vjerovatno igra na Arkonu, pošto smo počeli na Arkonu, pošto se na Cortexu se izdešavale neke čudne stvari. Svašta se izdešavalo na Cortexu. Mada ništa nije naša krivica, tako da mi smo opušteni, mi smo ekstra, jel tako, Rode? Ne. Što? Kao što vidite ljudi, nismo na našem ostrvu. Gde smo? Sve je čudno. Da li smo počeli iz početka? Odgovor je... ne znam. Tako da, zato što nešto sam izmenio u kontrolama, nešto sam izmenio na onaj Game Start. Tako da ne znam šta se tačno izdešavalo, ali nemam pojma. Nemam pojma šta se izdešavalo, mada našli smo se na ovom ostrvu, nismo bili ni u avionu, nije bio onaj početak. Samo smo se našli ovdje u ostrvu, tako da morat ću to malo da ispitam šta se tu tačno desilo. Mada u međuvremenu mi ćemo napraviti još veću kuću tamo što smo imali. Znači, ljudi moji, pravimo još veću kuću. Iako to zvuči nevjerovatno, ali istinito je, tako da pravimo još veću kuću. Danas također snimamo i Minecraft, ali ne daj Bože da snimam sat i po vremena kao prošli put. Što tu epizodu, ljudi moji, sam pokušao 3 puta da stavim na YouTube, 3 puta nije uspjelo. Tako da na kraju sam bio odustao od toga. Izme už zadnji šest, gledajte jednostavno. Evo, u pozadini bila je Roletova keva. Role, šta to bi? Najebo si, a? To jedeš, a? Došla keva po Roleta da jede, Role nije gladan. Role nije gladan, Role sad u Minecraftu ne može da jede. Jedem. A jedeš usput, a? I šta je fazno ljudi, šta sam sad uradio? Šta sam uradio, bre? Sad vidim. Šta je fazno ljudi, na ovom ostrvu, iskreno, nemam pojma kako ćemo da napravimo ostrvu, ovu kuću. Pošto koliko vidim tamo ima isto lepo ostrvo. Ali ovo naše je lepo, ima dosta ovdje prostora, tamo za moju kuću. Tako da najvjerovatnije ćemo tu da napravimo kuću. Žedni smo, kao što ste vidjeli, mada može da bude žedan još malo. Prvo neka on spiči još jedno drvo, pa će onda da pije vode. To jest neće ni pit vodu, nego kokos. Me mrzi više da počinjem uvijek iz početka. Možda i nije iz početka, možda naša kuća negdje na ostrvu, ovdje negdje pored. Mada džabe kad mi to nećemo sve da istražimo, pošto imamo sad puno posla. Kada se ovo zeznulo, evo nam stikovi. Ma dobro, šta je to za nas? Mi smo jaki ljudi, mi ćemo to sve brzo da napravimo, naravno. I ovaj put pravimo lepšu kuću bez greške, znači sve ide, arhitektura da se vidi, šta kako ćemo da radimo, nema više zedanja, dosta je bilo zedanja. Sad imamo 8 kokos. Imamo 8, hoće 8 kokosa biti dovoljno da se mi napijemo skroz vode. Žao mi je što ovaj update nema neki đavo. Ajde bre, kokonut.
što nema neki đavo da možete da napravite neki brodić na kojem možete također da prenosite stvari, pošto svaki brodić koji napravim i stavim stvari u njega potone. To mi je ono malo glupo, što još malo veći brodić da napraviš, ali dobro, ajde, šta ima veze. Nismo mi izmislili igricu. A Role da je ovo napravio, iš. Jel tako? Ja pravim samo hakove, ništa više. Ha? Ja pravim samo hakove i ništa više. Dobro, ne moraju ljudi da znaju šta ti radiš svoje slobodno vreme, alo. Ljudi, imamo 4 vode. Ali... morat ću još da pijem, I to je to, popili smo sve što smo imali, gladni nismo, žedni nismo, puni smo, ovaj kokonut ćemo bacimo tu, pošto više ne možeš ništa s njim, samo da se pojede. Ja mislim da on ne može da se pokvari, ako da Bog neće moći. Kao što vidite, ovdje sam stavio kofe, ako da Bog da padne malo kiše. Ajde Bože, vidite samo lepi oblaci, nema nigde tamno. Bože. Da pojedemo mi ovaj kura frut. Šta? Da, imaš kura frut. Kura. Kura, aha. Da, imaš kura frut. Ja sam mislio nešto drugo. Ne znam ja šta si ti mislio. Ja ti kažem da ima kura frut. Ljudi, ajde mi da ovo celo ostrvo spičimo, znači svo drveće da spičimo. Danas samo pričamo u videu, tako da vi koji nećete da pričate možete odmah video, koji nećete da slušate možete odmah video da puć, da ga ugasite, pošto danas su do 20 minuta, mi ćemo samo da pričamo, u 20 minuta ću završiti video. I u sljedećoj epizodi naravno već gradimo, evo vidite uzimamo veći driftwood koji će nam trebati, znate i sami zašto, za one lepe podove. Kuća će biti majka, znači kuća bude majka. Ovo vidi ovaj trunk ovo bi mogao da bude log neki i to, ovo bi mogao na 8 komada da podelim. Evo taj je samo 4. Žao mi je što veći ovi logovi, trankovi, šta je već, ne daju na primjer više drva. Na primjer da ti ovaj veći ti da, na primjer 5-6 komada, ne 4. Mislim nije to realno. Opa, imamo poziv od druga koji nećemo da uzmemo. Jebi ga. Taka tura, šta ćeš? Gdje još nismo bili, vidio? Idemo oko plaže. Role, kako ti napreduješ Minecraft? Pao sam, jebi. Znači nije dobro, a? Ne volja, pravim treći sprat. Aha, dobro. Ljudi moji, vidimo se na Arkonu. Samo to mogu da vam kažem. Ništa više neću da vam govorim. Na Cortexu ja i Role imamo zabranjeno da kupimo rank. Što je nekako čudno, Role, a? Aha. Pošto smo ja i Role rekli da njihov server ne može bez naših para. Tako da sad imamo zabranjeni kupljeni rank. Znači ne možemo da kupimo rank. Moramo da igramo normalno, mada nećemo da igramo, zato što mi smo rank igrači, mi smo bogati, možemo da se trošimo, tako da šta? Na Arkonu, ne znam, uzet ću deputy ili nešto, neki rank moram da uzmem na Arkonu. Gold se restartovao pre 3 dana, ljudi moji, tako da vi koji hoćete možete slobodno da uđete, da se zezamo.
Jedva čekam da vas vidim tamo, svi koji imate premium, a vi koji nemate, ha jeb ga ljudi, šta vam kažem, jeb ga. Kupite premium, znači nije teško, ne zahteva puno skilla, treba vam samo 20 evra, znači nije ni skup. Ali to je vaš premium, znači jednog ga kupite i imate ga do kraja jebenog života, tako da kupite taj premium i dođite na Arkon, dođite da se zezamo, igramo na Factions Gold, samo da znate, pošto ih ima tamo dosta. I nemojte se sekirati zbog lagova, ponekad laguje, ono dešava se, ipak to je jako poznat server, prepuno igrača tamo, tako da nekad mora da laguje, jebi ga. Nekad mora lagovati. Jel' tako, Role? Pogotovo ako došujem. Dobro, Role se malo zeza tu, ne radi on to, nije on takav čovjek. Role, nisi valjda takav čovjek? Ne, gdje bi ja? Gdje bi ti? Mi se pitali zašto nam je lag onaj kanter, a? Aha. Inače ljudi, dobili smo admina na tom serveru. Uhu! Zahvaljujući meni. Aha. Dobro, Role nam je malo pomogao, ne moš reći. Role, hvala na pomoći. Ću ti kupim pivo. 100 eura. No, kakvi 100 evra bre, kupim ti pivo i čao. Šta? No, ajde bre, trošim tolike pare, pa nemoj sada zoveš jebote. Ko da zna da snimam? Ti sigurno znaš i ko zove, Role? Onaj to smara uvijek. Samo jedan dečko uvijek zove kad ja snimam. Ljudi moji, imamo već 2 inventorija bukvalno drva. Jako sam uzbuđen. Kako će ovo kućerdina da bude. A što je fazon, kad ovo završimo sad, ja neću odmah da snimam sljedeću epizodu, nego ću još drveta da nakupim, pa tek onda ću da snimam taj povratak, kako to da kažem. Višta drva, Role, šta drva ovdje, ju. Driftwood pile, ovdje će biti 3 komada, osjećam. Ovaj neki mali, ovaj neće biti samo ova 3 velika. Šta sam rekao? Nije palo iza, nije. Ljudi moji, inače na onoj kući staroj, gdje je negdje tamo na mapi, ja sam uspeo već da napravim i drugi sprat, samo jebika. Sad ćemo napraviti ovako. Imat ćemo naravno prizemne, to se podrazumeva. Možda napravimo i garažu neku. Mada garaž nam ne treba, nemamo auto. Imam ja ideju. Pa šta vi kažete da mi napravimo ovdje kod vode. Ovdje nad vodom napravimo garažu. Da, nad vodom napravimo lepu garažu. Evo vidite, moje lampice tu sijaju. Da mi vidimo kako mi stojimo. Evo opet ćemo biti žedni. Jebote, ovaj ne jede, samo pije vodu. Ko da idemo na maraton. Šta sam još htio da uzmem ovdje? Jesam uzeo sve, jesam, 3 komada. Isto što nisam znao da možemo imati lampu i uveče. Kao što vidite, meni to sad radi trenutno. A mi trčali po mraku. Sad uzmem ovo drvo, pobacam tu. Cijelo ovo ostrovo idem da opelješim sa palmama, ništa ne ostaje. Role, ništa neću ostaviti, ništa. Tako ću znat koje je moje ostrovo, znači da je prazno. Evo ga kokos.
Kokoš. Šta mi? Kokoš, a? Kokoš. Da koljemo i pravimo roštilj. Palm log, idemo. Ljudi moji, inače, ja ne znam, ali... Meni Keva kaže da puno psujem u ovim videima. Ja mislim da to nije istina. Psujem malo. Malo više, ali dobro. To se dešava, to je gamerski život, to je to što ljudi ne razumeju u snimanju, što ne razumeju tu strast prema igrici, kad ti jednostavno moraš njemu da opsuješ mater. Jednostavno, tako to ide. Evo, pukla nam sekira. Idemo po novu. Mada neću po novu, ajde, koliko imamo. Evo, kao što vidite, nama se ispava već. Tako da ljudi, ja ću ovu epizodu ovdje da završim. 16 minuta i 17 sekundi. Ja ću ovu epizodu ovdje da završim danas, samo da napravimo još aksa. Ajde. Ne bude da nisam akse napravio. Tako. To je to ljudi, hvala vam što ste me gledali, ako vam se ovaj video svideo, like, subscribe, ako nije, također like, subscribe, bit će i boljih videa naravno. Posjetite moju Facebook stranicu, lajkujte i Facebook stranicu, šerujte ovaj video gdje god možete, znači gdje god možete da imamo još više ljudi koji nas gledaju, koji me podržavaju, da imamo još više ljudi koji će da nam pomognu s ovom velikom kućom, da mi date neke ideje. Naravno, ideje i sve možete da mi pišete u komentare ili na Facebook stranicu, kao što vi to obično i radite. Želim da se zahvalim Eldinu što je donirao 10 € na moj kanal. Eldine, hvala ti. I to je to ljudi. Hvala vam svima što me gledate, hvala vam što me podržavate. Vidimo se već uskoro. Doviđenja ljudi moji. Role, možeš ti da se javiš? Doviđenja. Doviđenja ljudi.